uspeh u svemu i dobro zdravlje. Ljubazni, molim se Bogu da u svemu napreduješ, kao što si u duhovnom uznapredovao, da zdrav budeš. 3. Jovanova 2. U vršenju svojih čuda Spasitelj je otkrio onu silu koja neprekidno deluje u korist čoveka, održavajući mu zdravlje i sam život. Svakog dana, svakog časa i svakog trenutka Bog deluje preko prirodnih sila da bi nas održao u životu, izgrađujući i obnavljajući naše snage. Kad je bilo koji deo tela povređen, proces lečenja odmah počinje. Priroda stupa u dejstvo da bi se poremećeno zdravlje ponovo povratilo. Ali sila koja deluje kroz prirodu je sila Božja. Sva životvorna sila dolazi od njega. Kada neko ozdravi od bilo kakve bolesti, znajmo da ga je Bog iscelio. Reči upućene Izraelju, ja sam Gospod lekar tvoj, i danas se verno ispunjavaju na onima koji ponovo dobiju svoje telesno ili duhovno zdravlje. Želja Hristova za svako ljudsko biće izražena je u rečima, ljubazni, molim se Bogu da u svemu napreduješ, kao što si u duhovnom uznapredovao, i da zdrav budeš. Čist vazduh, sunčeva svetlost, umerenost, odmor, kretanje, pravilna ishrana, upotreba vode i pouzdanje u Božju pomoć, to su pravi lekovi. Blagodati prirode su Božji darovi predviđeni da daju zdravlje telu, umu i duši. One zdravima služe da bi očuvali svoje zdravlje, a obolelima da bi ozdravili. Priroda je Bogom dani lekar. Čist vazduh, prijatni sunčevi zraci, divno cveće i drveće, voćnjaci, vinogradi, kretanje na čistom vazduhu u takvom okruženju, to daje zdravlje, to je eliksir života. Obnavljanju zdravlja i istinske sreće ništa ne može doprineti više nego život u privlačnom okruženju prirode. Život na svežem i čistom vazduhu i u otvorenoj prirodi blagotvoren je i za telo i za um. To je Bogom dana medicina za obnavljanje zdravlja. Istinska vera i zakoni zdravlja uvek idu zajedno.